Dobrodošli u novogodišnje izdanje emisije Farma, u svojevrsni omaž 2023. godine. U narednih 50 minuta podsjetit ćemo se reportaža koje su izazvale najviše interesovanja među gledaocima. Ostanite sa nama i uživajte u zaista inspirativnim pričama. Današnje druženje nastavljamo puni elana i vere u bolje sutra. A razlog za to dala nam je jedna porodica iz Braničarskog okruga. Kako? Otkrivamo vam u narednim minutima Farma. Mnogo puta smo, nažalost, kroz naš serijal govorili o praznim ognjištima širom zemlje. O onima koji su u potrazi za jednostavnim i naizgled boljim životom odlazili iz sela u gradove. O nekim novim klincima koji znaju tako malo toga o zemlji koja je othranila njihove pretke. E pa na veliko zadovoljstvo ovoga puta uradit ćemo sasvim suprotno. Govorit ćemo o onima koji su rešili da ostanu na svom imanju, bave se poljoprivredom i čuvaju porodičnu tradiciju, i to ni manje ni više nego tako što čak 4 generacije porodice žive i rade zajedno. A da je ovo danas zaista prava retkost, potvrdio nam je direktor Poljoprivredne savetodavne stručne službe Požarevac, gospodin Bojan Stević. Ja koliko obilazim, evo, obilazim ostale službe, a obilazim na našoj teritoriji Braničarskog okruga, imamo nekde oko 15.000 registrovanih gazdinstava. Ja do sada nisam imao prilike da upoznam sve generacije. Tako da najstariji član ovog gazdinstva gde smo mi ima 97 godina. E sad, najmlađi je gospodin Laza, tako da eto, i svi su se uključili u poljoprivrednu proizvodnju. Da bi ovo gazdinstvo bilo uspešno, ovo ne može bez ovih generacija. Mogu za njih da kažem da ljudi, pored ratarstva, imaju 8 uznih krava, na samom salašu gde se nalazimo imaju voćarstvo, imaju određen broj košnica, bave se proizvodnjom rakije, tako da tu proizvodnu vrednost koju oni ovde proizvode, podižu im proizvodnu vrednost kroz med, rakiju, vino. Ja bi ovde završio, pored kvalitetnog rada koje ogledno gazdinstvo Živković ima, jeste da je ovo možda i cilj svakog poljoprivrednog proizvođača da dođe u ovu fazu. Očigledno su Živkovići pravi primer dobre poljoprivredne prakse i što je još važnije, znali su kako da sačuvaju porodicu. A da bismo bolje razumeli šta ih je održalo zajedno, red je da upoznamo jednog od njih. Ja sam zovem Jovica Živković iz Ćirikovca, rođen 47. godine i bavim se poljoprivredom od malih nogu. Domaćinstvo nikad nije bilo ni jedan zaposlen. Svi su radili poljoprivredu. Tako da je počeo od dede, oca i nastavio sam ja i tako da, evo, i mladi. I stočarstvo je bilo uvek mešovito, domaćinstvo je bilo mešovito. Pored stočarstva, znači ratarstvo moralo da bude uvek i ratarstvo, a to je znači krupna stoka, to je govedarstvo. Nekad smo radili negde krajem 58. i radili smo sa konjima, imali smo konje, imali smo i krave koje su bile u štali. Nikada nismo radili sa kravama, uvek smo radili sa konjima u ratarstvu. Onda posle toga mog dolaska iz armije, ja sam kupio traktor i krenuli smo tako da uvećavamo i kako mehanizacije, tako i zemljište, i tako da smo danas dostigli jedan nivo koga može da živi celo domaćinstvo. Polako, ali sigurno ova vredna porodica gradila je sve ozbiljniju priču, a jačim ih je činila činjenica da svi rade za isti cilj, od najstarijih do najmlađih članova domaćinstva. A kada smo već pomenuli najstarije, moramo da čujemo kako danas njihov član sa najviše staža i životnog iskustva doprinosi porodici. Imam još oca, on je stariji od mene i on je rođen 26. godine, to je 97 godina. I on redovno ide biciklom na salaš i tamo radi neke svoje poslove koje on želi i obavlja svaki dan. Iako čini se svako ima svoje zaduženja, da je ipak izazovno raditi sa najbližima, kroz osmeh nam je priznao naš sagovornik, gospodin Jovica. Ako most se drži za dve obale, sredina je, ja mislim, najveće opterećenje. Prema tome, tako i kod mene.
Sa osmehom na licu sve dnevne obaveze lakše se obave, jasno je svima. A kako izgleda jedan dan na njihovoj farmi i koliko je zapravo izazovno baviti se govedarstvom, upitali smo našeg domaćina. Ustajanje u 6 sati ujutru i odlazak ja i žena u štalu, onda dolaze i ovi drugi i svi pomažu. A dok uveče gledamo da to odradimo nešto ranije, ne da radimo recimo noću do 10 sati. Treba čovjek nekad i da se odmori, da pogleda i televizije i sve ostalo, da bi bio ipak svi u kući zadovoljni. Krave su najzahtevnije. To junadi je nešto mnogo bolje i jednostavnije i mnogo lakše. Dok krava traži svaki dan da budeš kod nje, kako ujutru, u podne i uveče, a znači ona ti ne dozvoljava nigde da ode, neko mora uvek da ostane, jer dok kod ova to nije situacija tako. Pored vremena koje je potrebno uložiti da bi životinje bile zadovoljne i da bi davale dobre proizvodne rezultate, bitna stavka je izbalansirana ishrana. O tome se kod Živkovića jako vodi računa. Pa krave osnovno je, znači mora da ima dobra senaža, lucerka ili seno, on zatim dovoljno količine hrane koncentrovane i što je najglavnije, silaža jedna koja je profitabilna, a i korisna za hranjenje goveda. Kada se sve ispoštuje, rezultati ne izostaju. Što se tiče litraže, prosjek je negde oko 20 litara po kravi, a kvalitet je na 4 do 4,2 masnoće. Tako da tu može da varira zavisno od vremena koja je hrana, recimo svežija ili je suva hrana. To ide u imlek, a nešto ide i individualnom prodajom, recimo tu, jer goveda u selu toliko se smanjila da nekada u selu bilo 500 krava, sada nema 50. Šta je uticalo na takav pad broja grla u njihovom kraju, upitali smo našeg domaćina. Pa ima neki problem neisplativosti, a i kriv je imlek po meni. Jer neće od proizvođača malih da otkupljuje, nego traže recimo velike proizvođače. Prema tome ja nisam za to. Ja sam da svako može da hrani, da njegova supruga ne ide kod Kineza da radi za 30.000 i 40.000, već da radi kod sebe, da neguje decu i da ima i natalitet i da možda se živi od dve krave i višak može da preda, međutim imlek neće da kupi ako imaš malo mleka. Kad bi bio otkup i od malih proizvođača i bila cena fiksirana kao nekad, to bi bilo idealno i bilo bi mnogo više krava. Jedan od razloga što mnogi u poslednje vreme dižu ruke od mlečnog govedarstva u Srbiji je cena mleka. Šta o njoj misli gospodin Jovica? Ja sam uvek za onu cenu da ne bude velika razlika, da skidaju kajmak oni otkupljivači, a da gube proizvođači. Ta cena ne sme da oscilira između prodavnice i proizvodnje. Ja kažem, treba zadržati neku realnu cenu da mogu da kupe svi i radnička klasa i svi ostali, ali da bude ne velika razlika između proizvodnje i prodaje. S obzirom na činjenicu da je za našim sagovornikom puno godina iskustva, upitali smo ga kako je bilo nekada baviti se ovim poslom. Pa onda nije bila proizvodnja ni velika, ali bila je neka cena koja je jako bila isplativa. I veliki broj ljudi je držalo krave u selu. Da li je držao jednu ili nije imao neki proizvođači sa recimo više od 10 grla. Ali je od toga moglo da se zbilja živi solidno. Međutim, došlo je do te oscilacije sa cenom i onda su ljudi počeli jednostavno da smanjuju i danas je došli na situaciju da seljaci kupuju mleko jer neće da drže kravu. Ko proda, više je ne kupi. Vremena su se definitivno promenila. Ostali su samo oni najistrajniji i oni koji zaista gaje jednu posebnu vezu s ovim načinom života, poput članova porodice Živković.
Da nisam voleo, ne bi ostao i nikada nisam se zapošljavao. Znači, meni se to sviđa, svoj sam gazda i mogu da, od toga da živim. Prema tome, ja sam zadovoljan. Možda mladima to sada, danas ne odgovara, ali ja mislim da može da se živi. Uz realnost, recimo, realne cene, kako ratarstva, tako i stočarstva, onda može da se živi. Pošto se naša priča u Ćirikovcu polako privodi kraju, red je da saznamo šta su želje našeg domaćina. Nikada neću biti zadovoljan, želim stalno da se nešto uveća. Kako kupovinom, povećanjem zemljišnog fonda, tako i normalno povećanje stočnog fonda. Tako da to je jedna uživacija, ugled i autoritet jednog čoveka kako je uspeo i u lošim vremenima i u dobrim vremenima da on može da opstane i da nastavi dalje da radi. A šta je sa naslednicima? Da li će oni nastaviti da rade sve ovo sa istim entuzijazmom? Pa sin, da, unuk može samo da pomaže, jer unuk je već se zaposlio i unuka prema tome samo može da pomogne, ali ne da kažem, uvek je spreman. Bitno da mlad zna gde se nalaze u njive i da ode sam. Većina njih i ne zna gde su u njive. Treba mu geometar. Našim domaćinima geometar ne treba. Svako zna svaku njivu, svako grlo, svaku voćku. I to je tajna njihovog uspeha. 4 generacije na jednom ognjištu. Da, moguće je. I hvala vam Živkovići što ste nam to pokazali. Ostanite zdravi, složni i vredni, a mi ćemo nastaviti u godinama koje dolaze da pratimo vašu priču. Današnje druženje nastavljamo u Sremu na jednoj farmi koja je ispunila sve snove glavne protagonistkinje priče zvane Koziris. O čemu se tačno radi, otkrivamo vam vrlo brzo. Za glavnu junakinju ove priče, gradsku damu gospođu Vesnu Jakob, život na betonu nije bilo ono što ispunjava. Iako, kako nam reče, nije imala ni baku ni deku na selu, tako reći nikakav kontakt sa takvim načinom života, oduvek je maštala o toj slobodi koju selo i priroda donose. A posebnu privrženost osetila je prema kozicama, koje će, zahvaljujući upornosti ove dame, decenijama kasnije postati njeni verni poslovni partneri. Od momenta kad sam pročitala Heidi, u meni se javila neka želja, moja maštarija ili kako već to da nazovem, kao dečije, jel? Da bi voljela da imam koze. Pa je trebalo skoro 30 godina da se ti moji snovi ostvare. Koze volim kao životinje. Prvi put sam bila u dodiru sa kozom kad je najstarija moja ćerka imala bronhitis, pa smo onda kupili jednu kozu. Međutim, pošto je to u gradskim uslovima, tamo ne sme baš ni da se drži i tako, tako da ali sam onda videla da je to životinja koja je meni legla na dušu i čekala sam da se stvore uslovi da bi mogla da držim kozu. Na svu sreću, iako je dugo sanjala, snovi su postali java kada je u sremskom selu Veliki Radinci otpočela njena nova životna i poslovna avantura. Ovu kuću smo kupili 2016. godine u novembru. Već u januaru 2017. Došlo je početno moje stado koje sam dovezla iz Trstenice od Zorana Birčanina koji je dotad brinuo o njima. I to je bilo nekih 13 koza i jarac. S obzirom na činjenicu da do tada nije imala iskustva sa farmskim poslovima, upitali smo gospođu Vesnu kako su izgledali prvi dani sa stadom kozica. Strašno. Pošto nisam imala nigde gde da naučim kako se to kod te velike stoke. Imala sam
od kućnih ljubimaca mačku i ribicu u gradu. To što sam imala jednu kozu, to je bilo nešto vrlo kratko, tako da imala sam neke tamo pomoći i bila sam relativno mlada i nisam stekla neko iskustvo kako ide to sa jarenjem, jer nisam ni imala, mislim, samo je bila kod mene u periodu muže. Tako da recimo to već 13. januara sam dovezla koze, 14. februara su one počele da se jare. I to je za mene bio stres, mislim, veći nego za njih. Ali snašla sam se, mislim, maltretirala sam Zorana preko telefona, preko messengera. Šta god, sad je ovo uradila, sad je ona ono, i da mi objasni kako, šta. Mislim, uglavnom sve je teklo u najboljem redu, nije trebala nikakva moja pomoć ili intervencija. Tako da mi je to onda već sljedeće godine je to išlo opuštenije i sad već, mislim, sad već sam tata mata. Kako je vrijeme prolazilo i praktično znanje se usvajalo, tako je naša sagovornica uvidjela i koja rasa koza odgovara potrebama njene farme, jer priznaje na početku je bila vođena drugim kriterijumima pri izboru koza. Najvažnije mi je da je mlečnost dobra i narav životinje. Uopšte mi nije bila bitna rasa. E sad, već vremenom, kako sad, već to već koliko sad sedma godina, pre par godina bila sam u prilici da čujem za anglonu bisku kozu. I malo sam se to raspitala kakve su karakteristike i to se meni strašno svidjelo. Pa sam onda htjela da nabavim, bila sam to sad nešto i pokušavala, međutim nije se to meni dobro pokazalo zato što su to neka grla, da li su i u čistoj rasi, mislim, ne mogu, nisam tad mogla ni da znam zato što nisam imala nikakvo iskustvo sa tom rasom, ali mi se nije dobro pokazalo, to je nešto verovatno švercovano ili tako. Pa osim što su mi bili jarići teži malo na od tog nekog jarca kojeg sam nabavila, znači osim što su mi jarići bili teži, ovo drugo ništa nisam dobila u smislu neke mlečnosti ili šta ja znam. Znači to nisam, ali to je bio bukvalno neki moj eksperiment. E onda se ispostavilo da je jedna prijateljica iz Tepojevca imala mogućnosti da uveze, mislim, došla, možda su i drugi došli na ideju, ali trebalo je to stisnuti petlju i uložiti ogroman novac i uvesti neki broj komada te rase, i muških i ženskih. I hvala je na tome što je ona to uradila, meni je olakšala daleko posao. Pa sam ja od nje uzela, znači, muško jare. To su jarići koji sa poreklom. Znači, i očevi i majke su uvozni, ima žena pet jarčeva, ima dosta linija, tako da sam sad poručila sam dva ženska, ali vidjet ćemo šta će se roditi. Kako je izbor pao baš na anglonubijsku kozu, interesovalo nas je koje karakteristike su i se najviše dopale kod ove rase. To su velike koze, robusne, vrlo plodne. To baš i nije, ne volim kad ima koza više od dva jareta, ove jare po 3-4, neretko i 5 se desi. To mi jedino se ne sviđa. A recimo imaju mnogo masnije mlijeko nego ove naše, da kažem, i te alpine, i domaće, i sanske, i koje su na našim prostorima. Znači ima dosta masnije mlijeko, čak duplo. I sir se, recimo, dobila sam od prijateljice mlijeko, sam probala da napravim sir, sasma se drugačije ponaša i ta gruš i pod rukom i na oko, mislim, skroz je nešto drugačije, ali sir je na zrenju i neću da načinjem dok ona ne dođe, pa ćemo nazvati to zajedno. I što je meni najvažnije, znači nisu sezonske životinje da se sad pare pa da se jare tamo januar, februar, pa da onda bude taj neki period bez mlijeka, nego može da se organizuje, znači da bude, da imaš mlijeka u toku cijele godine, zato što nisu, ne treba da im bude kraći dan da bi one ušle u estrus. Znači one su stalno, da kažem, aktivne, jarac isto stalno aktivan, čak mislim da jarac, ja nisam ove godine puštala jer je mlad, nisam ga puštala ranije, ali mislim da je čak i jarac stimuliše domaće koze, recimo, na parenje. Tako da možda i to ne mogu da tvrdim,
Ali ja mislim da je napario ovu belu, malo što se sakrila tamo. Nju je dobio kao društvo, kao družbenicu, da ne bude sam. Jer je to mlada kozica koja se nije jarila i koja se ne muze, pa su njih dvoje kao zajedno. Kozica društvena životinja ne voli da bude sama. I tako da sam, dok sam ga pustila u stado, on je počeo da pari. Pa ne sam puno ga držim, zato što je mlad, jer on i ne jede ni ne pije dok pari. Onda ga držim za dva dana, onda ga vratim tamo kod njegove žene da malo jede, da malo da dođe sebi, pa onda opet. Ono što je sigurno je da na ovoj sremskoj porodičnoj farmi ljubavi ne manjka i da se sve radi sa puno elana. A kada smo se dotakli poslova, upitali smo dragu Vesnu koliko obaveza dnevno ima. Znači, sezona kreće sa tim jarenjem njihovim. To su bukvalno dežurstva danju, noću, dok se to sve ne završi, da ne bi bilo gubitaka. Mislim, ima nekog... Uglavnom, one to sve same, ali bolje ipak kad je čovjek tu. Jel desi se nekad da nešto, ili da bude malo krupnije jare, ili možda ako je prvo jarka, pa ne, mislim, ili ako je težak, ako ima više jarića, ojari jedno pa legne na to dok ojari ovo drugo, pa bude tu gubitak ako čovjek nije prisutan. Tako da to bude tako malo turbulencije u tom periodu. Onda kreće, recimo dok su jara tu, onda se malo odmoriš, jarići sisaju, ti to samo kontrolišeš, onako gledaš da li su dovoljno sisali, da li treba da se izmuze višak mlijeka da ne bi dobila neku upalu i to. E onda kreće muža jutro veče. Ja ne mogu baš da ispoštujem neku satnicu, da je to sad, ne znam, ujutru u 6 sati, uveče u 6 sati, ali mi je bitno da napravim razmak 12 sati između dve muže, tako da to uklapam prema deci, koja su ovim najmlađima. I tako tražim sebi model, znači kad muzem to što moje nije kao primjer nekome da tako treba da radi, ali tako je, sad su takvi uslovi. Najbolje je znači, na 12 sati ujutru i uveče. E sad, sad sam ja prešla kod njih na jednu mužu zato što je parenje u toku i hoću da se one malo onako pred zimu, da se one onako da imaju dovoljne energije za tu jarad. I nema potrebe, dovoljno su one dale mlijeka, nema potrebe da ih dodatno nešto sad iscrpljujem. Jer one jako teško zasuše, neke neće ni da zasuše, bukvalno je muzem do zadnjeg dana i ona se sutradan recimo ojari. To meni onda bude žao, ali mora se izmuzati. Dokle god ona naliva mlijeko, mora se muzem, ne smije da ostaje u vimenu. Posao od koga također nikada ne beži i sa velikim zadovoljstvom ga radi je, verovali ili ne, košenje. Jer kako reče gospođa Vesna, što je za nekoga sprava u teretani, to je za nju trimer. Mnogi joj ne veruju da uživa u tome, ali ona osmehom sve uveri brzo da govori istinu. A mi rešismo da nastavimo u veselom duhu i da popričamo onda o preradi mlijeka. Moja mama je užasnuta što sam ja rešila da budem seljanka, mada sam od nje dobila novce da kupim kuću. Ali vidjela da sam ja to tako rešila, ona je htjela nešto drugo naumila sa mnom, ali ja nisam to pristala. Tako da sam jedino i najveću podršku u smislu kozarenja i bavljenja tim sirom i to imala od svog pokojnog tate. I on mi je donosio sa raznih strana, ne znam, iz Slovenije, pošto je dosta putovao, onda gdje god vidi to nešto za nju kozi i neki sir, on je meni to donosio. I ja sam to raznih tih sireva probala, pa sam ja došla na ideju kakav bi ja neki sir volela da pravim. Međutim, to se baš nije svidjelo ljudima, onda sam ja počela da pravim sir kakav vole drugi ljudi koji ću ja to prodati. Jer ne vole svi isti sir kao ja, naravno. A cilj je da prodaš to što si napravio. Ali pravim nešto i za svoju dušu, kao recimo mozarelu pravim samo za sebe. Pošto ne znam koju bi joj cenu stavila, jer treba dosta mlijeka za koziju mozarelu. Mlijeko je malo masno. Sad kad budu došle te nubiske, trebalo bi da dođu dvije djevojčice ove godine male, pa da širimo. Onda ćemo praviti recimo možda te mozarele od tog masnijeg. A od sireva razne neke vrste i neke sam nastavila pravim, neke sam izbacila, neke sam dodavala. Stalno to nešto menjam tako kako pratim tržište. I zaista takav način razmišljanja pokazao se kao najbolji, jer sve što se proizvede na ovoj farmi prosto nestane.
U to se uverila i naša novinarska ekipa, jer kada smo došli, ostalo je od proizvoda samo ono što nije izlagano na manifestaciji koja je bila u Sremskoj Mitrovici par dana pre naše posete. Jasno je da su kupci prepoznali kvalitet, a ni kada je stručni žiri u pitanju, nije drugačija situacija. Gde god odnesu svoje proizvode na ocenjivanje, vrate se na farmu Okićeni. Pa najinteresantniji je recimo ovaj sir za grilovanje u tipu halumija. To sam dobila veliku zlatnu medalju na Novosadskom sajmu prošle godine i ove godine potvrdila isto veliku zlatnu medalju. To je onako šta je nekom, to ima baš ko je ljubitelj i imam te neke mušterije koje dođu uzmu 2-3 kile, pa on, pošto nisu tu, uglavnom su tu Beograđani recimo, onda oni dođu pa kupe sebi pa imaju, lupam, 2 meseca, pa onda opet ovaj, kad potroše dođu, može vakumirano stoji dugo, spada u polutvrde sireve, ovaj, recimo i dimljeni sir, to smo isto dobili veliku zlatnu medalju, to smo ovaj, udruženim snagama, ja i moj muž, ja napravim sira, on odimi. Vidi, idealna kombinacija. I ovaj, recimo, što bi sad istakla u vezi tih nagrada, to su sve velike zlatne medalje, znači ima ih 6. Dve su za sir za grilovanje, ali za, recimo za jogurt, to je 100% kozi jogurt, i za krem sir smo dobili 100 bodova od maksimalnih 100. Znači to su onako, ovi su dobili 98, 99, ali kad dobiješ 100 bodova, meni to recimo, to mi je neka potvrda, ono, wow. Da je farma Koziris na pravom putu, mnogo je pokazatelja, složit ćete se. I da uvek trebamo da sledimo snove, čini se da nam je glavna protagonistkinja ove priče dokazala. Kad imate vere i entuzijazma, sve ostalo kad ta dođe na svoje. Ukoliko i vi imate neke slične vizije, nadamo se da vas je ova priča iz Velikih Radinaca ohrabrila. A ukoliko želite da probate ove kozije delikatese, navratite do farme ili ako ste iz Beograda, poručite i oni će stići na vašu kućnu adresu. U svakom slučaju, pratite rad ove vredne dame i uživajte u fantastičnim ukusima koji nastaju na njenoj farmi kozica. Pred našim poljoprivrednim proizvođačima u novoj proizvodnoj sezoni biće i hibrid KV Sincantio. Reč je o hibridu iz FAO grupe 450. Hibrid Sincantio se nalazi u klima kontrol grupi 3 i kao takav nosi sve adekvatne osobine kojima raspolažu naši hibridi u klima kontrol grupi 3. A to je da ovaj hibrid pre svega daje odlične rezultate u stresnim uslovima proizvodnje, da je prilagođen različitim agroekološkim uslovima gajenja. Važno je naglasiti da je hibrid KV Sincantio ove proizvodne godine trenutno na našim poljima u izuzetno dobroj kondiciji i da obećava izuzetno visoke prinose i što je naravno veoma važno, trenutna izuzetno niska vlaga ovog hibrida. Tako da pred našim poljoprivrednim proizvođačima u predstojećoj sezoni jedan siguran hibrid, hibrid koji ima ranu oplodnju, rano cvetanje što garantuje siguran prinos i u stresnim uslovima proizvodnje. Za kvalitetno zrno, zato KVS. Nalazimo se u ataru sela Banatska Topola, granica između srednjeg i severnog Banata. Parcela je inače u vlasništvu kompanije Bajš Agrar i ovde je posejan hibrid P0710 kompanije Corteva, naravno matične kuće Pionir. Ono što se postavlja osnovno pitanje, to je zašto je baš na ovoj parceli posejan hibrid P0710. Iz razloga zato što je kompanija prošle godine ugradila sistem za navodnjavanje na ovu parcelu i tražili smo koji je najbolji hibrid koji će imati najbolji balans nivoa prinosa i niske vlage u žetvi. Izbor je pao na P0710, hibrid novije generacije, nešto nižeg stabla od njegovog parnjaka iz ranije generacije, to je 412, viši nivo prinosa, niži nivo vlage u žetvi. Znači, u ekstenzivnoj proizvodnji hibrid koji će najbolje odgovoriti na ono što proizvođač traži.
S druge strane, hibrid P0710 je Jakvamax hibrid, što znači da i ukoliko nije ekstenzivna proizvodnja, on će davati 3 do 5% bolje rezultate u odnosu na hibride iz njegove grupe zrenja. Što se tiče same agrotehnike na ovoj parceli, možemo zaključiti da je stanje hibrida fantastično, iako je imao oštećenje od grada koje se desilo u 4. i 5. listu kukuruza, koje trenutno ne predstavlja nikakav problem. Đubrivo u maksimalnom iznosu i naravno saradnja sa kompanijom i kompanijom Corteva u tome da se koriste i herbicidi kompanija Corteva. Prvom šutu je išao Mustang Forte i kasnije smo radili sitne korekcije gde je bilo pojave sirka sa preparatom Principal Flex. Tako da kompanija Corteva, ekstenzivne, obične uslove proizvodnje, imamo savršene hibride i savršene herbicide da dovedemo vaš usev do visokog nivoa prinosa. Najviši prinosi na vašim najboljim poljima. Hibridi kukuruza visokog potencijala prinosa. Predstavljamo grupu hibrida Plus for Grain, KVS Kašmir, KVS Intelligence i Toscano. KVS. Sejemo budućnost od 1856. Na nedavno održanoj sirijadi u Krivom Viru, jedan štand je gotovo celog dana okupljao veliki broj posetilaca. Niko nije ostao ravnodušan na proizvode nekoliko momaka obučenih u tradicionalnu nošnju. Sa brojnim pošalicama su zasmejavali prolaznike, sa pespom uveseljavali svoje okruženje, a sa svojim proizvodom od ovčijeg mleka pomešanog sa brojnim brašnom su grejali stomake gotovo svih nas. Zbog čega je Svrlješki belmuš proizvod koji je na sirijadi pobrao možda i najveći broj simpatija. Krivovirska sirijada, manifestacija u čast dva najpoznatija brenda Krivog Vira. Rase ovaca, krivovirske žuje i ovčarskog sira oživela je bar na nekoliko dana ovo mestašce na istoku zemlje, koje deli sudbinu brojnih ruralnih mesta. Broj stanovnika opada, sa njima i stočni fond, a čini se da sve to ne mora da bude tako, s obzirom na činjenicu da smo se na licu mesta uverili koliko su traženi proizvodi od ovčijeg mleka. Krivovirci, kao dobri domaćini, nisu se ograničili samo na lokalne proizvođače, već su raširenih ruku dočekali svoje pobratime iz Svrljiga, koji su na manifestaciji pobrali brojne simpatije, malo zbog svog šarma, a malo više zbog svog belmuža. Pa mi, da kažem, imamo odličnu saradnju, čak smo i pobratimi sa društvom iz Krivog Vira, odnosno sa Buljevčanima, evo već 2 godine, tako da 2-3 godine imamo odličnu saradnju, dolaze oni kod nas, mi kod njih, pa smo rešili malo da napravimo naš svrljiški belmuž i ovde u Krivom Viru, da ljudi vide da probaju tu čar sa svrljičkih planina. Na prvi pogled jasno je da je za pravljanje ovog specijaliteta potrebna izuzetna fizička snaga. Graške znoja su se gomilale na licima Svrljižana koji su se smenjivali prilikom mešanja. Kaže se bel muž, dokle muž ne pobeli, dok ne izgubi dušu, krv, tek onda je to prava stvar. I to se kod nas kaže svrljiška viagra. Pa jako masno i onda terana... To se nekad pravilo obično kad se kosidba, kad je neka teška fizička posla, odnosno rabota, da malo hrana zasiti dosta čoveka i da je ceo dan sit, da može da radi, da kosi, da kopa, šta god. Znači, to je ovčarska hrana, znači, planinska to. A naš sagovornik ne krije recept za pravljanje kvalitetnog belmuža. To je mladi ovči sir i brašno. Znači, malo projano, malo pšenično, to se izmeša i to je to. Znači, kad se sir istopi da bude onako tečan kao mleko, onda se doda brašno i mora da se okrene. Znači, kažu kod nas da deca trče okol pojatu dok se belmuž ne okrene. On mora da napravi krug. To je pravi belmuž, da pušti masnoću. Inače, onda je to sila i jako. Kod nas se mleko ne vadi ništa i mleko je puno masno. Znači, ovčije mleko ima negde oko 6,5-6,7, ne znam ja koliko već masnoću, to je baš masno. To čim se istopi, to se gore uhvati ovako masnoće, to odnosno maslac. To je zdrava masnoća, prirodna masnoća. Međutim, ako ste mislili da je dovoljno samo da znate recept kako bi dobili pravi belmuž, Svrljižani ipak imaju poruku za vas.
Slastan belmuž punog ukusa mogu napraviti samo oni i ne isključivo zbog toga što su majstori svog zanata, ima naravno malo i do toga, ali sirovina je najbitnija stavka za dobijanje kvalitetne, kako oni kažu, svrljiške vijagre. E pa kod nas se čuva ta svrljiška pramenka. Ima i krivovirska, baš odavde, ima i svrljiška i to je rasa koja daje dosta vune i dosta mesa, s mlekom je malo manje, ali je zato mleko puno masno i jako kvalitetno i od toga može da se spravlja izuzetan sir i kao što vidite izuzetan belmuž. Kad se krmi nije to to. Kad to pase gore po planinu, tu ima preko 300 lekovitih biljaka, znači ona pase, znači ovca probira, koza brsti sve, a ovca probira. Ovca je probirač, ovca jede samo što je dobro. I onda i sir mora da bude odličan, a belmuž još bolji. Nažalost, ovaca je sve manje, priča nam Filip, ali to ne znači da će tržište ostati bez belmuža. Nekad su u Svrljigu postojale 10 farme. Svaka imala po 5-6 hiljada ovaca. Znači, zamislite količinu, plus privatno ovako. Sad je dosta ovaca ostalo slabo, tako malo. Ljudi su to čuvaju čisto radi reda, ko voli, ko ima vremena i to, ali kaži ga, znaš, ima, to može da se nađe, nije problem. Pa eto, vidite, to vrlo brzo ide. Znači, sir je jak, zdrav, domaći, masan, to ide, to se konzumira. Uostalom, za prave, tradicionalne svrljižane, pravljanje belmuža i čuvanje ovaca po planinama za njih je istinsko zadovoljstvo. Za Filipa definitivno jeste. On u prirodi pronalazi i snagu i inspiraciju. I zato se ponosi činjenicom da je umetnik kakav se retko sreće. Ja sam gajdar, sviram gajde i 12 starih instrumenta. To je frule, duduk, okarina, dvojnica, karabece, vara, covara, kaval. Znači, svi stari instrumenti, zdravo živo. Nema svrljižani. Nema veze. E, gledaj, ovo je jedan štap, običan, sasvim običan štap, u koji ja tako povremeno mogu da sviram. Ma kakva dosada, nemam ja bluetooth, nemam telefon tamo, u planinu nema signala, ja čuvam ovce i sviram u tojagu, u lisu, granu, šta otkinem, šta nađem, ponesem frulu i to je kod nas priroda. Da, natural bio moj. Uvek spremni za šalu, uvek spremni za igru i pesmu, ponosni na svoje nasleđe i svoje parče zemlje, jednom rečju svrljižani. Al belmuž je tu da zasladi celu priču. I za kraj ove epizode vodimo vas u Mladenovac i predstavljamo vam jednu porodičnu vinariju koja sa posebnim žarom neguje vinogradarsku tradiciju i traži poput drugih brojnih malih vinarija svoje mesto na surovom tržištu. Ostanite uz nas i dobit ćete odgovore kako im sve to polazi za ruku. Na svega 50 km od Beograda, podno Kosmaja u selu Rajkovac, nalazi se pravi biser za sve ljubitelje vina. Vinarija porodice Pantić. Na ovim zelenim obroncima Kosmaja, gde su se i Rimljani bavili vinogradarstvom, članove naše novinarske ekipe nedavno je dočekao jedan od protagonista ove priče. Te ga odmah upitasmo kada su i zašto Pantići rešili da uplove u vinogradarsko-vinarsku avanturu. Moj deda je imao svojih nekih 50 are vinograda i ja od malena sam dolazio tu, pomagao dedi i odatle nastaje ta ljubav prema samom vinogradarstvu. Onda smo otac Zoran Pantić i ja odlučili da proširimo taj vinograd i krenuli smo 2013. prvi zasad od 2 hektara
pa je onda se tako posle kako je išla godina, tako su se i širili. Trenutno imamo nekih 7 hektara vinograda. Od sortimenata imamo tamljaniku, imamo belu tamljaniku, imamo šardone, merlo i cabernet franc. Na tih 7 hektara uglavnom se proizvede, reče nam naš domaćin, oko 30.000 litara nektara bogova, kako u narodu vole da kažu. A kako je poznato da je u vinu istina i da kada se vino toči i reči se brže izgovaraju, Pantići su domišljato odebrali imena za svoja vina. Sad je slogan vinarije priči nikad kraja. Tu je znači dijalog od Merloa, monolog je Chardonnay, dogovor listo Rose Merlo, tamljanika bela je trač i imamo 2 barika, presto crveni i presto beli. Na WC Vijena smo osvojili zlato za crveni barik, u Novom Sadu smo celokupni pobednici, u Aranđelovcu zlato, u Mladenovcu zlato, tako da smo uspeli kao mala vinarija da dođemo do eto nekih medalja. S obzirom na činjenicu da su, kao što ste čuli, vina porodice Pantić često okićena najsjajnijim odličijima, interesovalo nas je u čemu je tajna uspeha. Sam proces u vinogradu opet zavisi, rekao sam, od godine, od kišnih, od sunčanih dana, ali dosta mora tu da bude zalamanja, mora da bude skidanja roda, da ne bude previše, da bi on dobio kvalitet, ne kvantitet. Tamljanike po Srbiji ima svuda. I svaka se razlikuje. Neka je više na mirisu, neka je više na ukusu, neka je kiselija, neka je slađa. Opet je taj teorar bitan, to je samo zemljište, samo deo, mi smo ovde kosma i cela, u stvari, sve to pomalo, sve to utiče na krajni taj rezultat. Jednaka pažnja pridaje se i nakon berbe, kada nastaje vino i odležava u posebnim burićima. Pa oni dosta utiču, mi zabrali smo naš srpski hrast i onda smo tu umešali tipa da bude manje zagoreo, više, ono, i onda pomešamo tih 5-6 u taj jedan i onda napravimo tu kupažu. Otprilike godinu dana odležavaju u burićima. A kako je već pomenuta čuvena tamljanika, red je da saznamo kako ovdašnju opisuju ljubitelji vina. Ona je više, kako kažem, malo je manje na mirisu, ali više ima tela, na primjer. Takva je tamljanika ovde u Šumadiji. I vidim, ljudima se sviđa i definitivno to je naš favorit vinarije. Uprkos činjenici što ovde, kao što vidite i čujete, mesta za propuste nema i vinogradarstvo i vinarstvo je postalo deo identiteta porodice, izazova i te kako ima, priznaje nam Uroš. Naime, proizvodnja je poskupela preko 50%, te sada održavanje vinograda od 7 hektara izađe od 15 do 20.000 evra godišnje. A kada se na to doda i surova tržišna borba sa velikim vinarijama, možemo reći da su male porodične vinarije zapravo na ozbiljnim mukama. Spuste cenu, pa ne znam, manji kvalitet, a mi kao mali moramo da imamo i cenu i kvalitet, a onda imamo taj problem da ne možda naplatimo toliki rad, jer imamo radnike sezonske koji su skupi, ima prskanja, ima nafte i ti kao celokupno ne možda naplatiš taj krajni proizvod, a on, pošto ima veliku proizvodnju, on to spusti i on je u dobitku. Ja mislim da je ovo minimum, to su, ne znam, eto, 700 dinara su boce, dijalog, monolog i dogovor, 900 je tamljanika, 2000 je barik, to ne... Za sad ljudi kažu, cena i kvalitet je tu. Čak i možda i kažu dosta ljudi da podignem cenu, ali opet se vraćamo na onu priču, nema posle ko da kupi. Ili, na primer, takođe imamo problemi sa trgovcim, on kupi kod tebe za 1000 dinara, a u kafiću ga prodaje za 3. Umesto da se svi dogovorimo da nebitno, kafiću nek stavi za 1700, u tebe 700, on ide, njemu ide, meni ide, ali ne, sve ide puta 3, puta 5, puta. I sam to isto jedan od problema. Kako je situacija kod nas malih vinara, mislim da ćemo se svi više opredeliti da prodamo grožđe ove godine, za sledeću opet sve zavisi. Ne, vina ima, naravno, uvek ostavimo jedan deo novog i starog, da bi imali, naravno, šta da se piju vinari. Još jedna otežavajuća okolnost došla je sa pandemijom koronavirusa, za koju smo mislili da će do sada biti stvar prošlosti. Nažalost, na terenu se čini da se posledice i dalje osjećaju.
Pa ta korona, ja mislim da je sve nas odaljila. Ja mislim da to je najveći problem, da se ljudi manje druže, manje viđaju, manje piju. I mislim da je to za sad moj vinari najveći problem, što i dalje nismo se povezali onako ko pre korone, nego smo se više odaljeli. Pa više se dolazilo i ovde i više se dolazilo i u vinograd. Dosta su ljudi se družili, pa ne znam, organizujemo u vinograd roštilj, prase, sve je moglo po dogovoru. Sad nekako toga sve manje. Koliko god da su prethodne godine pokazale da mogu da budu teške, nema predaje kod Pantića. Neguje se tradicija i proizvodi i ispija vrhunsko vino. Najviše volim taj vinograd i taj osjećaj da je to neka živa stvar, da se on menja, da vi odete, on je svaki dan drugačiji, kao dete, mislim, kao... I onda, eto, ponese se neka flaša gore, sedne se i onda posle nekog napornog rada vi popijete to. Tu svoj trud taj što vam je dao. I onda ja mislim da to nema cenu. Borba, ljubav, borba, želja, nema odustajanja. Nema odustajanja da bi se imao kvalitet. Kad tad će neko prepoznati kvalitet u zemlji Srbije? Sigurni smo da smo već na dobrom putu, jer je sve više oni koji bi da probaju ta vina sa dušom koje se proizvode u manjim porodičnim vinarijama i gde se gosti tokom poseta i degustacije osjećaju kao kod kuće. Mi smo svog favorita u blizini Beograda pronašli i vas gledaoci ovom prilikom pozivamo da otkrijete i vi zašto je vinarija Pantić naš izbor. I to bi bilo sve za ovo novogodišnje izdanje emisije Farma. Za kraj vam želim da vam nova godina donese puno uspeha, sreće i pogotovo zdravlje. A naše ekipe će biti tu za vas, krstarit će i u narednoj godini Srbijom i donositi vam nove reportaže iz sveta srpskog agrara.